Pozdrav svima ljudi, društveni video. Danas igramo, pokazujemo, mislim, drugi deo, to jest prvi deo sa YouTube drugog kanala. Tako da, evo vidite šta smo mi sve skupili. Znači, to sam dobio od njega, od kamermana. On je dobio to, ovo je bilo pre. Vidite, to sve. Beši. Jel, zaboravio sam čikicu. Malo pre smo ih čistili. Čikice nismo. Evo ih čikice. Inače mi se igramo to sad. Juče smo po kiši radili, malo smo ih sad smo brisali. Prikolicu nisam hteo. A ovo? To je taj čikica, on služi za to tu stoji, samo što smo otkačili. Ja sam to juče kopao. Ovdje će da se pali vatra. I onda će da bude to. I onda će tu da... Mislim, može po neki put i da nam pomogne vetar. Da. Ako vetar oduva, ako malo duva, onda će da vam se pojačava vatra. Ili ako ostane žara, onda, ako vidite da je crveno u žaru, onda je samo cupite žara. Tako. Znači, ovaj traktor, ovu prikolicu kad kupite, ovaj deo se skine, lako je se namestiti. Znači, ova prikolica može da diže ovo, ima 3 puta da digne. I ovo isto. Pazi. Čekajte. I to može, tako. Da vrati. Normalno prikolica ima hidrauliku diže. Onda, ovo je selica. Tu staviš kukuruz ili šta. Može i pšenica, može i ovo se ovako povuče. Evo. Vidite? Gurne se unazad. Ovo se unazad se gurne da bi sejao. Zato što, da bi sejao. Zato što ako gurnete, vidite da je otvoreno. Vidite? A to sad kad se gurne, to je, posle to nema, to je zarobljeno. Onda se ovo spušta i to. Kod ovog nije ništa specijalno, znači ovdje skrećete, tu skrećete na to. I on može i ove viljuške. Pazi bre, malo jedan. Ovo može da se raširi i da se diže, nemoj da dižeš. Onda, kod ovih traktora, prvo uzmi. Snimaj prvo John Deere. Znači, John Deere može da diže tako da, daj mi se časak. Znači, John Deere, kod John Deere je fora zato što vidite ovaj deo, taj deo se ovako se čekaj. Taj deo kad se diže, on se ispusti. A kad se diže, on se digne. I njemu se kad se otvara... Kad se otvara, vidjet ćete kad ga kupite da će on da ovaj deo raširi. Može da otvara jedna vrata, ovako. Ovo može dve vrata. I ima gusenice. Hidrauliku može, bacamo se na klas. Samo nešto da vam pokažem kod toga. Može da se spušta. Da, i volan može da se spušta. Digni. Volan. Tako, stavi ih da sede na moj, stavi moj. Onda klas ima isto, može da diže hapu. Sujemo isto. Inače, mi smo kad smo došli, njemu je nešto labav malo auspuh, nema veze. I otišao gore. Da, otišao je ovako je stojao. Ali odlični su. I sa desne i leve strane mu se otvaraju, diže mu se hidraulika i ovdje ima da mu budu krivi točkovi i ne. Da mu budu vodoravni, kako se već zove. Da. Onda na New Holland. Za malo umalo na dobru stvar, gledaj sam. I da, i može da, vidite. Može ovako, ima 2 vrata, ima sve. Nije 2 vrata, nego 2, to sam rekao. Onda prelazimo na New Holland. New Holland ima da diže prikolicu, ovo tu i mi smo negdje izgubili. I ima tek. Ovaj New Holland je nešto očuvan i ovdje ima isto hidrauliku, samo što kad se to okreće neće nešto da se diže. Rekao sam za to sve. Idi mi dok ja opisujem ovog, ti ćeš da ideš da mi doneseš đubretarca. Idi. Čekajte. Tako da,
Evo ga čikica. Znači, samo da ga stavim da sedi. Čekaj. To tu. Čekaj. Evo. Znači, evo su ta dva. Zoom. Može da se... Zoom. Fokus. Nemoj. Znači, ovo je man, đubretarac. To se spušta. Sada to ćemo njih dvoje ćemo kasnije da opišem. Našao sam parac. Onda, ovdje je cveć, šta? Evo, vidite, tu je cveć. Onda ovo je Scania, da. Ne može da otvara haubu. Da, UPS. Može da skida ovo, ali meni to neće. Mislim, hoće, ali mrzi me sad. Fokus. Mrzi me sada i to je to. Ovo. I uz njega se dobije oni tamo. Ono tamo crveno. Ne, selica. I dobije se ove stvari tu. Ima još jedna ona... I to se dobije sve. I čikica, čikica ne znam koji. Znači ovo se otvara se Sada, hauba. drži. Snimaj, drži. Neću. Onda, fokus. Pa ne vidi se. Fokus. Sad se hvata. Čekaj. Znači, ovo može da se dobite ga ovako. Tako ga dobijete. Samo ne sa paricama, normalno. Znači, dobijete ga ovako. Prosto ovo. Onda, gledajte da. Čekaj, ajde. Znači, ovdje je kod stvar da se ne diže ovako, niti ovako. Držite ovdje, pa ga ovako spuštate. Onda, ponovno pokaži. Znači, ovo mora ovako, nikako ovako, zato što će onda da ga sjebe. Onda, vidite, šta mu je? Ne, ništa. Onda ovo se diže i polako mu vi spuštajte. Bi on mogu lepo da spusti. Dobro. Znaš što, Vaso? Ovaj prednji deo što se ljulja, ovo prednate, Da, to je baš... ovo je metal. Znači, pazite. I teško je baš mnogo. Malo je teško, nije baš mnogo, ali je teško. Nije mnogo. Mislim, ajmo da ukočem. Evo, tu su plastici, to sam bio rekao. Tu. I ovo može da se Ne znam ko je tu skreće. Ajde. Eto. To je to. Znači, tu će da stoji. Imamo još jednu prikolicu, samo ne bi vam da... Ako hoćete, opalite like i pišete u komentare da li da snimemo ostale. I ovo vidite. To. I to, da. Izvinite što sam nisam na Fiće i vas najjači. Žao mi je što nisam obećao kad smo otvarali. Ali smo otvorili bili već. Tako da, ovo nisu bili ti, to smo dobili pre. Znači, vidite, ovo ima da se diže ovako, vidite. I od njih se dobije kontejneri tu. Samo što nisu. Ima unutra. I Samo što nisu ovdje kad želimo da iskipujemo, otvorimo i kipujemo. Da, evo i ovo unutra. Znate zašto to služi? I to služi da bacamo tu smeće. Evo, vidite, ajde ponovo. Eto, za to. To je to. Evo je samo za gore da se otvara. To je ovdje. To je to. Ajde bre. Pa to je tako, to se lagano spušta. Ovo se otvara, ali nemojte bolje da ga... Nemoj da gledaš samo, znači ovo nemojte da otvarate, inače ste ga posle sjebali, posle ne može da se otvori i ovo se otvara. Našao sam još jedan ovakav. Na šta? To je možda dodamo, to je možda... Našeg rođenog. Ili Ne našeg. vezi.
Tako da, to bi bilo to od ove epizode. Nadam se da se svidjela. Ako jeste i ako nije, nemojte ostaviti like. Ako jeste, ostavite like. Plug. Nekome ne! A mi se vidimo u sljedećoj ili u sljedećem videu. Ko zna? Zapratite svi. 28789 brzo dođe. Na TikToku. Da, TikTok. Ćao. Ćao.